Njen zaštitni znak, vešto piše stihove i muziku za druge, ali i sama ulazi u studiju, živi na relaciji Srbija-Hrvatska, spotove snima na različitim živopisnim destinacijama i ova njena nova pesma zove se Ne pitam te ja za nju. A šta još sprema u svojoj muzičkoj kuhinji ovoga jutra? Otkriće nam Marija Mirković. Dobro jutro, Marija, hvala ti što si ovoga jutra sa nama i sa gitarom. Dobro jutro, Nena, da. Lakše mi je da sviram nego da gledam generalno ovo doba dana. Tako da uvek ću doći s gitarom vrlo rado i s naočarom za sunce. Da, dakle, kako to da pesma Ne pitam te ja za nju nije otišla nekom drugom nego da je ostala Mari? Alka Vujica te je pozvala i rekla imam odličan tekst i što se onda desilo? Rekla imam odličan tekst, možda može za Doris. Ja kao, aha, okej, šalje mi. I onda ona meni poslala tekst. I ja sam sela za klaviru, radila muziku, bukvalno nas da radimo na dva sata. Ona meni pošli, ja posle dva sata njoj šalim nazad. I ona kao, odlično mi je ovo. Ja kažem, pa i meni, ali meni se toliko sviđa. Ja stavim par samo dana da vidim da li je za nekog drugog ili za mene. I ona kaže, okej. I dam im par dana, ja kažem, ovo je za mene, ali molim ti išlo, ne pitam te ja za nju, nek ti rodi dicu svu. Ja kažem, molim te ovu decu, dicu, samo mi to skloni, daj mi nešto drugo. Jel nije bilo problema da zameni dicu sa nečim drugim? Alka je divna, ona prema meni ima jako puno razumevanja. Inače, tekstopisci imaju malo problem jer imaju svoje slike i imaju problem da menjaju tekstove, ali ona je dosta prema meni ovako... ima saosećanja sa mnom, pa da je kažem, molim ti, nemoj to, i ono kao, ajde, okej, napisat ćemo nešto drugo. Da, koliko se to često desi, da tokom pisanja pesme shvatite, jao, pa ja ovo ne bih baš dala nekome? Pa meni se desi dosta, posebno to mi se desilo sa Požuri, Požuri, to isto nije bila pesma za mene. Kome to bilo namjerno? Ne znam, to mi je Alka mi poslala tekst i rekla, jao, ali kod te pesme je vrlo zanimljivo, ona je meni tipa poslala tekst u nekom martu, a ja sam u nekom maju dok mi je bilo dosadno scrollala poruke i videla taj tekst i ona kao, ovo nije loš tekst. I sela za Andra Mihaljević i sad, na primjer, Igor Ivanović. I ja bukvalo njima kao, e, okej, kao, videla sam prijeko ne znam koga jeftine karte za tamo. I kao, strava, idemo u Španiju. Ja sam luda za avionima i za kupovinom karata avionskih. Znači, to je meni ono kao hobi životni. Čekaj, šta radiš? Znači, da se tako malo stalo proveraš? Imam svoju, kao sve moguće aplikacije, bukvalno za sve moguće avionske... kompanije. I onda samo idem gledam i šta ima odatle iz tog mesta, na primjer, u sljedećih 10 dana, dve nedlje, nešto da je cool i nešto da nije skupo. I onda to tako gledam i uvek nešto nađem, tako smo našli, ne znam, za Istanbul, za Veneciju. I ovo je sad bilo, jao, kao Strava ima Zagreb, Malaga, kao nisam znala da postoji ta linija, kao super, Andaluzija, idemo tamo da snijemo spot. I kao to je to. Dakle, tako je izgledalo. Jednostavno, uopšte ništa, nikakva muka, nikakva pamet, znači bukvalno, ono kao, telefon, aplikacija, kao, kao odavde, Andaluzija, kao što da ne. I koliki tim onda ode? Naprimjer, išlo je naš četvoro, ide režiserka, još jedan kamerman i šminkarka, frizerka. To mora. Da, to mora. Da, i onda to tako. I ovog puta smo imali super, nam je bilo, bili smo 3 dana u Andaluziji. Išli smo svuda, išli smo po nekim selima gdje su snimali štrumfovi. Cijelo selo je plavo i dočekate štrumf na početku sela. To je zato što su sva njihova sela tamo bela u potpunosti i onda su oni našli jedno selo i prekračili u plavo, na primjer. Da, to je dosta zanimljivo. Onda grad, dobro, lepo što... Ja znam, vjerovatno vole jako puno Veneciju. Htjela sam kao Ronda grad koji je isto fenomenalno. Tako da ono, zabavno je bilo i... I bilo je zanimljivo putovanje po tim španskim selima, bukvalno. Da. Ovo je već četvrta pesma, ali ja te pitam kada će album. Evo, ja bukvalno završavam pesme, ja mislim da imam još neke 3 da snimim i sad zavisi koliko mi budu producenti produktivni. Da. E sad, s druge strane, pišeš i za druge, sada ćeš učestvovati. Je li to na Dori? Da, ne znam još da li ću, tek smo poslali pesmu. Mi se kao nadamo kao dobre pesme, pa ono kao nadamo se da će to... To je isto Alka Vujica i ti si radila, je li tako? Da, da. Za koga? Jo, to je jedan tenor, momak, jedan splitski, kako se zove... Bože moj, mozak mi je stao... Pavarotti? Pavarotti, bravo, da. Tenor, jedan koji fenomenalno peva, Mate se zove, Mate Grgata, koji ono pregenijalno peva i onda dobra je pesma, baš je nekako super je legla, pa vidit ćemo.
Da, požuri, požuri, u stvari bio prošle godine na našem izboru. Da, ja sam bila na izboru, da, bilo mi je dosta zabavno. I ta pesma je potpuno, dakle, eksplodirala, ušla u uho svima. Da, meni je super, ja sam baš sinoć svirala na rođendanu Naksi Radija. I baš sam, kao, napravili smo neku retrospektivu pesama koje oni puštaju na radiju, to sam ja stavila na svoj nastup. I onda sam svirala požuri, požuri, ja kažem, evo jedna pesma koja se jako puno puštala na radiju posljednje godinu dana. Kao i ako je ne znate, ono, kao saznali ste za nju 100%. Pa i ja sam se sad natrala da bar 30 sekundi požuri, požuri za kraj. Hoćeš, hoćeš i strofa i refren ili ćeš samo refren? Ajde, neću da te mučim, samo refren. Požuri, požuri, da me spasiš, da vatru moju gasiš. Požuri, požuri, da me ljubiš, sutra ćeš i ti da izgubiš. Jer život se živi i stvara, život je slatka prevara. Jer život se slomi kada te boli ljudska izdaja. Jer život se slomi kada te boli ljudska izdaja.